Savremene tehnologije omogućavaju povezivanje različitih grupa ljudi i startup treba kroz svoju ideju da omogući povezivanje grupe ljudi ili grupe preduzeća koje nešto nude sa grupom potrošača ili grupom ljudi kojima nešto treba. To je po meni glavna ideja svakog startupa. To može da bude neka usluga, može da budu neki proizvodi, može da bude zabava, može da bude bilo šta drugo. Komora će pomoći na različite načine. Možemo da pružimo podršku u pravljenju biznis plana, u sagledavanju tržišta, ispitivanju tržišta, u izradi neke finansijske konstrukcije. Samo je pitanje da ideja bude dobra i da bude, da kažem, vredna pažnja. Znači, u Komori postoje veoma iskusni ljudi iz različitih aspekata biznisa, od marketinga, različitih segmenata biznisa, finansija, pravnih usluga, gde možemo mnogo da pomognemo iz svake tačke gledišta u pokretanju nekog start-upa da bi on bio uspešan.